Tvoj višak u ormaru nekome je jedina odeća. Naziv je humanitarne akcije koju je za decu svratišta organizovala Srednja škola za informacione tehnologije. Učenici ITHS-a prikupljali su garderobu, a potom i posetili svratište kako bi upoznali mališane koji vreme provode na ovom mestu i darovali im odeću. Postakla me prvenstveno humanost da pomognemo ovoj deci ovde svratištu kao organizaciji, da što više pomognemo u smislu da donesemo što više garderobe, prikupimo što više materijala za njih, da pokažemo koliko ova škola može da bude od koristi, jer smo im pomogli kao celina, ne kao pojedinci. Ono, svi smo doneli koliko smo mogli, družili smo se tu danas sa njima, pokazali su nam kakve uslove imaju, kako uče i... Tokom posete učenici ITHS-a otkrili su da dele interesovanja sa decom iz svratišta. I jedni i drugi obožavaju računare. Jako mi se sviđa rad sa decom i način na koji radi sa njima i jako je pružio veliki doprinos za njihovo razmijanje i interes u suštini vezano i za programiranje i ono da se vidi neki potencijal da budu izvrsni programeri. U ITHS-u cela prošla nedelja bila je u znaku ove humanitarne akcije, jer se garderoba prikupljala i donosila u školu od 18. aprila. U Srednjoj školi za informacione tehnologije đaci sa velikim entuzijazmom učestvuju u ovakvim akcijama. Zato su one gotovo konstantne. Učenici uvek s lakoćom zaista prihvate sve što, svaku humanitarnu akciju koju organizujemo, zaista im nije bilo teško da učestvuju u ovoj akciji. Zaista je odaziv bio veliki i doneli su mnogo garderobe. Išli smo u starački dom, išli smo u prihvatilišta, išli smo u Crveni krst, organizovali smo akcije prikupljanja stvari, prikupljanja svega. Tako da sviđa mi se što škola organizuje sve to. Često idem na, idem na skoro sve akcije, tako da sjajno je što se cijela škola ujedini nekako da pomogne ljudima. U svratište dolaze i tu borave deca od 5 do 15 godina, kojima je ulica dom ili izvor prihoda. Ona ovde mogu da se odmore, održavaju ličnu higijenu, dobiju adekvatan obrok, zdravstvenu negu, edukaciju. Ono što nam nedostaje to je uvek garderoba za decu. Mislim, to je više stalno pominjamo i apelujemo donji veš, čarapice, garderoba za decu, zato što u principu mi to ne kupujemo. I to može da bude polovno, jer deca ovde dolaze, kupaju se, menjaju garderobu, ostavljaju da se pere, ali neke stvari i ne mogu toliko da se operu, pa moraju da se baca. Zato nam je non stop potreban taj vid donacije. Onda isto tako potrebno je, na primjer, slatkiši, grickalice da bi deca imala za užinu. Akcijom Tvoj višak u ormaru nekome je jedina odeća. ITHS obezbedio je deci svratišta ono što im je najpotrebnije, ne samo odevne predmete, već i podršku i ohrabrenje da nastave put edukacije i obrazovanja, kao jedini koji im može obezbediti bolji i kvalitetniji život. Da su voljni da pomognu uvek, učenici ITHS-a pokazali su i predlogom da u narednom periodu za decu svratišta organizuju radionice ili edukacije, s obzirom na to kakvo su interesovanje mališani pokazali za računare.